uoči poslednjih vremena, u poslednje dane, žene će nage ići ulicama i neće osjećati stid. Hrišćanke će biti pristojno obučene. Po tome će ih prepoznati i progonit će ih, kaže Sveti Gavrilo Gruzijski. Postoji proroštvo da će doći vreme kada neće moći da se razlikuje da li je neko muškarac ili žena, kaže starac Pajsije. Vreme će ubrzati svoj hod, dan će prolaziti kao sat, nedelja kao dan, mesec kao nedelja, godina kao mesec. Ali potom ljudi će promeniti svoje dobro raspoloženje i obratiti se u zlo, tako da se neće razlikovati ni brat, ni sestra, ni otac, ni majka, ni sin, ni muž, ni žena. Biće opšti pad i opšta pogibao, kao u Sodomu i Gomoru, to jest neće se naći ni pet pravednika. Brat će imati sestru za ženu, majka će imati sina za muža, sin će ubiti oca i bludno živeti sa majkom. Mnoštvo drugih zala ući će u običaj. Svojim zlim delima ljudi će prevazići demone i bit će jedan duh sa demonima. To je rekao Sveti Nil Mirotočivi. U poslednje vreme u adu više neće biti demona. Svi će biti na zemlji i u ljudima. Biće strašna nevolja na zemlji, čak ni vode neće biti. I zbog tih bezakonnih dela, zemlja će prestati da rađa, od suše će sve ispucati, pojavit će se takve pukotine da će čovjek u njih moći da upadne. Hrišćane će ubijati ili progoniti u pusta mesta, ali Gospod će pomagati svojim sledbenicima i hraniće ih. To je rekao prepodobni Lavrentije Crnigorski. Žalosno je što vam ovo kažem. Danas sutra očekujemo veliku žeć i glad, da ćemo davati po 1000 dukata, a da ne nađemo malo hleba ili vode. Danas sutra čekaju nas velike smrtne boleštine, da živi neće stizati da sahrane mrtve. Zbiće se svetski zemljotres, ceo će svet biti sravnjen. Pašće sve planine, sve kuće. More će se izdići 15 aršina iznad najviših planina. Zvezde će pasti sa neba, a sunce i mesec se pomračiti. Nebo što se vidi, zemlja i sve ostalo, sav svet će biti razoren. Sveti Kozma Etolski.